kažem, pitao me i Semir sa kakvim impresijama odlazim. Reći ću samo da odlazim sa željom da se što pre vratim, zato što je ovo područje, sve ovo toliko puno ljubavi i neke fantastične energije. Svakome ko se dvoumi da li da ovde dođe ili da ne dođe, verujte mi, ovo je odmor za dušu, za mozak, za telo. Toliko mi je bilo lepo, toliko odlazim sa ogromnim impresijama, toliko su divni ljudi, svi se smeju, svi su toliko ljubazni. Sve ono što očekujete da će da vam se desi ovde, desit će vam se 10 puta više. Eto. Kako je sam, bila sinoć na koncertu, ovaj koncert u stvaru sklop koncertne turneje 30 godina vaše. Da, ja sam 30 godina već u svom poslu i svojoj karijeri. I zaista sam presrećena što me Semir pozvao da budem deo ovog festivala, deo letnjih solsticija. Ja sam letnje dete, ja volim leto. Toliko je bilo lepo sinoć, toliko smo podelili neku sjajnu energiju. Gledala sam snimke sa Instagrama ljudi koji su me tagovali, hvala vam svima puno, prvo to. A drugo, nekako želim da kažem da ovo, igrom slučaja, moj prvi koncert u Visokom od kako sam popularna i od kako se bavim muzikom, i bio je baš ovde i vrlo sam srećna što je to bilo tako. I dobar način danas da proslavite rođendan s mužem. Da, mom mužu je danas 36. rođendan, mislim da nije bilo boljeg načina nego da se probudimo baš ovde. Možemo očekivati da budete ambasada projekta? Da, apsolutno, ja ću sigurno doći u avgustu, ako Bog da, ako sve bude bilo u redu, a nadam se da ću dolaziti češće, jer zaista mislim da svakome ko troši svoju energiju, koje deli, potrebno je da dođe s vremena na vreme negdje i da je nadoknadi. Ovo je stvarno sjajno mesto za to.